posledné video, ja nie som znal ľudí, ale z nejakého to Minecraft ima update. Da. Nie som znal ľudí, ale... Ale som dobil na počiatku jeden, možno či sa zgubím. Da. Ja som kao taký super hero, tako... Ja som na svaký video to, čo sa promením. Ja nisem si pomenul, čo sa promením. Ja mám moja sestra, izvini, to sa da te pokažem. Tako... Ja čítam aj... My sme survival mode, nemám ani jeden mod. Dobre, ja imam, recimo, Skyblock, što smo ih dali na part 1, Minecraft part 1 se sreća, šta nije, imao, nije bio update, ovaj put jeste. Da. Drvo. Vi mene baš i ne vidite. Zato što samo mi vidite. Pokažem skin, može da uđeš u ovo. Pa ne pokažem skin. A da, ovdje mogu. Da. A ljudi, evo, to sam ja, ali bolje, da bolje vidite, mogu i ovdje. Vidite me? Da, ste me. Ovo su rupu. A će napravimo kuću na drvo. U rupu ili na drvo? Na drvo ćemo. Gdje ti oče? One stave su drvo. Ja bih rekao bolje u rupu. Ok, onda ćemo u rupu. Jaaa... Nećemo svaki pad da bude drugačije world ljudi, nego samo drugačiji elfet. Kada ne stanemo od elfet, onda... Ja nisam sigurno da ću promenim elfet, ali... Ja očin. Imam map, sad vidim gdje je moja sestra. Tu sam blizu. Moja sestra je blizu. Ok. Imajno mi drvo. I ljudi uopšte nisam znao gdje je update. Rup. Znači trebat ćemo na... Druga stack. Znači sam stack. Ovdje samo lay. Može to update ljudi? E da kao lomeš drvo. Ili... Znači što postoje ljudi grane. Pa da, to je isto. Znači sa vodom. Znači sa vodom. A ja ću kopam rupu gdje će ne bude kuća. Ja sam napravio crafting table. Okej. Imamo stack, to je dobro. Mi smo smanjili cel ton, da ne bi... Da, ljudi, videli smo na Adopt Me Roblox, kad nisam smanjio slučajno muziku i onda smo videli koliko je jako. Pa više to neće se zašava. Vajda? Vajda. Znači ljudi, mi se samo fokus na video i posle... Zabaravimo da smanjimo. Dup. Nemamo krevet još. Pa nećemo ga imati. Znači ne vidimo ni jednu ovcu. Pa da. Kolo sam našla. Možeš staviš ovdje crafting table? Evo sad ću samo da uzu sebi wood. Imam 40 shattered planks. Imam da vidim 10. O, vidim 10, ok. Ja sam napravila ruku. 10-4? Da, baci mi crafting table. Ljudi, ako ne znate kako da baci, treba samo da dođeš. Da stavim negdje crafting table. Au. Kako malo bi skopam ovamo. Malo mi ili koče začelo dve stvari su uključene od jedan put. Gdje? Kolio... Mi ništa ne pričamo. Mi samo... Ja pričam baš. Ti pričaš nešto. Gdje? Naša mačka otišla. Bye bye. Ja malo nešto tražim. Našao sam sveće, au. Sveće. I našao sam rupu. O maj, evo tako. Evo da mislim da su skeletons. O ne. E, čekaj, našao sam iron. Iron? Da. Kaj će da...
Ovo što mi koči. Ne, manje nemi kol sada. Manje koči. Ne koči. Znaš što peg? Vratit ćemo se kada malo uradimo na našu kuću. Vratili smo se, Juri. No, sasno. Ne mogu ja, ja ne mogu da vam pravim pekeks. Mogu da vam pravim sword. Ako se baš napravi sword, yes. Ja vam pravim i za tebe i za mene. Ti napravim nam sword. Što napravi za tebe i za mene? Može. Idemo kurat. Oh my god. Ja napravio sam žarci steks u mesu, jedan sword. Pomozi mi. Treba će nam čest, što trebam da iskoristim pitlijec. Zato... Može mi pomoziš? Please. Da. Kako da uradim? Ti meni. Pitlijec. Šta napravaš? Da napraviš čest. Da napraviš čest. Da. Okej. Dva čest. Dobro, daj, sam ti. Evo, hvala ti. Evo, jedan čest. Evo, uzao sam jedan čest. Ja sam napravio dva čest. O, wow. Ja imam puno vod. Imam 59. Pa baš će da nam biti veće. Stavimo. Jep. I našao sam ovdje iron, mogu da manje. Okej, ili mi više ne koči, ne znam što je jako. Čekaj, mogu da ga manje cipro? Ajde, mislim da možeš. Sa stone možeš, a sa vod ne. Ne, vod ne. Pa samo da stavim ovdje. Neki blok, mi ga šajne. Okej, mi ide da ne. Ja napravim sebi pekak, zato što si ti napravila. I pickaxe. Ja sam napravio sebi wooden pickaxe. Ja sam pravila to. Mogu ti da napraviš. Neću ga napravim. Ok, imamo 19 wood. 1 stick. Pravimo već i kuću malo. To jest ja pravim. Pa ja ću ti pomognem. Ok, pravim već kuću. Dok ja se zajelam. Što smo se otišali? Ja mogu da napravim stone. Stone sword. I stone pickaxe. Ali neću još. Pada noć polako. Znam. U stvari nisam ni znao, ljudi. Ja sam rekao znam, a nisam imao pojma. Šta je ovo? O ne. Šta je ovo? O ne. Šta? Ništa. Mislim sam da nešto sam radio što nisam tebe. Šta ti? Pa ti je, ne, ne, ne. Pa pade. Pade? Pade. Nije dobro. Dobro. Ali pa, u, wow, napravio se veliku kuću. Sada imam torče, imam četiri kola. Mogu da napravim. No. Ali sticks, nemam. Pa, napravio mogu voda. Imam još 19. Ok, dobro. Ljudi, jeste malo glupo, zato što ništa baš ne radimo. Samo pravimo kuću. I naša! Okay. Ja sam mislil dan postao. Pitao kad bre postao dan? Ja ću da majnu ovdje. No ja majnujem. Da smo vam peke jak. Gotovo. Ali, morat ćemo da izađemo ako nam treba nešto. Tako imamo swords. Sada će nam sanaj. Ja sam vidio pek, ali nisam ga ubio. To ćeš trebati ti. Because nima video. Baš je, baš je, Batoč, Batovojta area. Znam, ja sam mislila dan postao, ja sam pitao kad prije postao dan. Evo da manjim. Još malo sam. Još malo. Oh my god!
Ovo je moja soba. A je ovdje nekde Enderman? Nema je. Jer ja sam vidio ti The Spark. Ovo je moja soba. Nisam vidio ti posljednule. Ovo je moja soba, ti ne pravi svoju. Ja neću pravi svoju, neću. Svi znamo koja je ta pesma. Ne znam baš da li svi znaju, ali... Ko je? Mario. Da. Da znam. Da se skačeš kad ne može skačeš. Da vam trebamo bar još malo gore. Da može skočiti bar jedan put. Da. Ja to mogu, ali imam... Postaćemo kad postaćemo. Ja sam kažem malo nam drzi. Ne mrz. Malo nam drzi, zato što... Ja ću vam koristiti. No, ništa ne fali. Oh my god. Dirt. Čim trebati. Ovo čim trebati. Ovo čim trebati. I ovo dva stones. Što je ovo? Ovo je. Ne znam što je stone. Ti izbaci ono što nije potrebno, ja sam izbacio ono što neće biti baš potrebno. Tako, idem da napravim nešto ovdje gore. Mapa već stoji. Treba će mi ovo. O ne. Ponesem i ovo da napravim ovo što želim. Idemo da kopam malo gore. Okay. Mogu da skočimo i sude mi treba i dirt. A ne, onda će neki animal da uđu. Šta uradi? O ne. O wow. Nic, ne tako. Ne, ne moći se da uđu. Gore. Oh my god. Ok. Čekaj. Ima malo da manje od ovo. Sam gleda je slučajno. Ja ću stavim neke stvari ovde. U furnas je... A. Sad jasno. U furnas je iron. Ok. Pa izvadi ga. Vidiš šta pravim? Nope. Da li vidiš? Au. Ti imaš dirt, a smem da iskoristim taj dirt. A? Cheats aren't available in this level. To nije cheat, to sam trebao se. A smem da iskoristim dirt. Oh my, even keeper, kako zabavno. Ja mi da iskoristim dirt ovaj. Počne. Ja. Da, ti. O ne. Au. Samo će vam puno prvo ovako. Jer to je, gledajte kao. Na posao za minut. Učine je. Jedna učina. O ne. Otiš na drugu devet. To bi oh my god. Ne, da bi zombi sada i tep, to bi dobro. Pa imaš mač. Sada sam go malo. Da ga ne. Wow. Baš se dobro radi. Oh my. Strih. Pravim ovo gori jer ako se izgubiš,
Da možda vidiš bar nešto. Ne možda još da skačem u gore. Ok, ovo nije baš dobro što sam uradio. O ne. Ovako će biti bolje. Ok, malo se bolje. Malo se pomeraš. Mogu. Sad. Evo, iron. Treba mi ovo. A ima pikex. Ovako nakon će mi se polomio uskoro, tako mogu da ga iskoristim. O ne. Ja sad možda se popnemo gore. Može? Ima jedan problem. Koji? Zakopaj ovo. Nema za čim. Tak se čuje. Gore. Može ovako to sad dobro. Da. Znam neko da... No, puno stvari, ali nisu nam baš potrebni. Potrebni će da mi budu. Još nisam zakopala. Jesam. Pekjaks mi je još malo gotov. Ti kopaš gore. Može skočiti. O, ne. Malo da nagazim na lunu, ljudi, ali nisam. Dobro. Čekaj, break. Imamo iron, to je dobro. Može break, da bolim tri stvari. Čekaj, break, pickaxe. Malo mi je break, moj. Izvini, nužno su ti dva stone, zima da ti vrati. Oh, no, break, ne. Izvoli moj, baš meni ne treba. Samo da ti uzem dva stone. I to je to. Ovo je ovo, stone, ne treba mi. Ajde stavim u ovu čest. Meni treba ju. Pa što ja pravim nešto. Ja pravim nešto ako ili... Evo ti stones. Hvala. Meni treba ju da napravim. Nešto da... još malo... jeste dan. Danija. Danija? Mhm. Ok, ne, baš sam se sredo night. Da, to je bilo lako poželjeno. Ajde na sljedeći night, zato što snimamo samo još jedan night, zato što snimamo 18 minuta. Oh, wow. O, jo. Jao, iskopaj tu. Što radi? Ja bi mogla da sađeš. Vidim što radi. Eto mi ne da. Da mogu da nam uđu zombies. Evo uđi. Evo ovdje. A ja tu mogu da popravim. Ovako sad malo da ukrasim. Nije baš nešto dobro da ukrasim. Sad ću ti vratim. A ti ću se sad vratiš, ja neću se vratim. Ok. Ako imaš još drt, ja mogu da napravim nešto to. O to je, ok, ovo dobro pomoći. Luna. Oni su. Evo. Evo, jedna drt. A ti si stavila vrata. Dobre. Evo ovako, znači upadne. A, svoj mi rukančki. Od unuta. O ljudi, ja bih rekao da je ovo kraj videa, zašto još malo se imamo 20 minuta. Ajde, kažemo ti ovo. Ljudi, to je to za... Zapravo ću baciti like, subscribe. Ako ti budu komentari, klikite zvonce, nekako ste video. I šerite video.
Ćao!